Ovo slatki svi u rajskom vrtu, moram da kažem. I ono, je li bilo isto veče, ljudi moji, ili sledeće? Ne, nije bilo, to je bio četvrtak. Četvrtak, a da. Ovo je bilo subota noć, pa onda je počelo. Meni nekako sve to delovalo kao... I meni je sve delovalo kao da je sve u par sati, ali ne znam što. Moram prvo da te pitam, kada je ušao Toma i kada si ga videla, pretpostavljam si gledala to veče. Naravno. Jesi li pomisla, o ne, Mina je rekla, jao, ja sam pomisla prvo da se, aha, super što je ušao, igraću se, pa ćemo kasnije onome što se zaista posle i desilo. Jesi li ti pomisla isto tako kao... Ja kad sam videla da je on ušao, čim sam ga videla na kapi, moj prvi komentar kući je bio, ovde će biti svašta. On je tačno prototip muškarca, onakvog, ono što Mina voli. Fizički, to što se posle videlo, kako je on manire, ima kakav i to. I malo mi je krivo što nije duža ona to sa... Ona je ušla s namerom da Nemanji vrati milost za drago na ovaj ili onaj način. I drago mi je u neku ruku što jeste. Bar pokazala, ne mora ona drugima da pokazuje, nego sebi da može to. Da, da. Ali možda nije dovoljno dugo to radila, ali prosto Toma je tu, eto, naišao, ja ne znam šta je ovaj Pink, kao da znaju, ne znam, nije mi jasno, pa su ga onako... Veliki šef zna sve, ja ne znam kako ljudi vama više nije jasno. Ali došao je u dobrom trenutku i su Minosija. Prosto ja je gledam otkad je, da, on tu super, super. Tako da, Nemanja me je iznenadio jako. Šta te je iznenadilo? Prvo veče, u stvari kada je Toma ušao, Nemanja je zamerio Mini, što je ona krenula da se prošeta sa njim, verovatno bojeći se, a osete i muškarci konkurenciju. Ali to ne daje nikome za pravo da kaže neko, nekome ne smeš. To mi je zaista zasmetalo. A prosto posle toga ja ne mogu da shvatim da neko može da bude sa nekim u vezi, da deli hranu, krevet, vazduh, sve živo i onda da nekog toliko pljune. Meni je to malo... Je li to ta povređena... Marko, slobodno možete vidjeti, komentarišite kad pričamo o ovome. Znaš šta se dogodilo? Između Mine da nije više sa Jacksonom, gleda Marko divnu, ne skida čovek povrata. Oči mu se cakle. Ja izdalje ne mogu, ja mislim da si šališ za tu drugu ženu, Marko, stvarno ti kaže. Ja, mogu samo nešto da kažem? Da, da, molim. On gleda, kaže, non stop na TV, na internetu. Ne gleda on to da vidi da li će divna da očijuka. On gleda da li će divna da preskoči, da pobegne. Ne, može, ne, može ona da pobegne. Da. Evo kada vam kažem. Minina, divnina mama, Minina mama, pardon, je dala intervju. I nisi baš lepo pričala o pojedinim za drugarima, od Lune pa nadalje. Da, nisam lepo, mada ja mislim da nisam nikoga toliko, kako ljudi to rade u medijima i kako pljuju jedni drugi, ne znam, ja mislim da nisam nikoga nešto uvredila, ako jesam, žao mi je zbog toga, jer svi ste me upoznani dovoljno dobro da znate da ja se ne bavim time. Neki ljudi su me malo razočarali zaista u celoj toj situaciji, koliko Mini zameraju sve to. To sam i rekla prosto. Nisam ništa ružno rekla i nisam rekla ništa što nije istina. Znači, rekla sam sve onako kako jeste i ono o čemu se piše i priča. Znači, ima ljudi koji su tu mnogo nemoralniji i mnogo lošije stvari rade, ali to sa njima, ne znam iz kog razloga, ne može da im se to spomene. Na koga misliš konkretno? Recimo, bilo mi je malo krivo kad je Luna rekla Mina me razočarala. Ja devojku ne poznajem i ne mogu da kažem ni da je dobra ni da je loša. Znači, uopšte ne sudim o tome. Ali malo mi je krivo bilo, jer Mina je ta koja, recimo, je bila uz Lunu tu kad je Luna ušla u tu vezu, koja je po njima sad u kući ispada se veoma moralna. Ako grešim, mislim, neka me neko ispravi. A pritom, recimo, Mina je ušla posle izbacivanja, ona je ušla unutra, unela je milion informacija, to sad svi znaju. Luni najviše, od ceduljica, priči i svega, kažnjena je mesečnim honorarom, a svi znamo da ga Mina ima. I nikom ništa nije zamerila, jako je bila kažnjena, ali to se nekako jako brzo zaboravilo. Onda, recimo, Jovana me iznenadila, matora. I ona je onako dosta prema Mini malo... Šta ja znam, nije više prijateljski raspoložena, a recimo, Mina je bila koliko napolju, 2 meseca, ja više ne znam. Nikad nije spomenula njenu i Sanjinu vesu. Nikad. Minu su svakodnevno zvali novinari. Ja znam koliko su je puta pitali za to, znam koliko su puta mene pitali. Nijedna od nas dve, ja ni nemam pravo, ali Mina nikad nije iznala to, recimo, za Sanju Jovanu, a mogla je. I tako pojedini ljudi koji, eto, su jako morali, sad zameraju Mini što ona imala odnos sa Tomom, Bože moj,
Imala pa je imala. U svakom slučaju sam srećena da vidim i to, nego da je momak naziva šabankom, degenom, da je tera, da ne kaže, znači nije sad mesto gde se psuje, ali tako. Uglavnom, Mina je najgora. Ja mislim da bi svi trebali onako da zajedno na stup srama, pa da je gurnemo onako i da je, eto. Jel si li tek sada, kada si videla kako se Toma ophodi prema Mini, iako nikada nisi, barem ne ovde, naprosto pred početak emisije smo pomenuli to da kod tebe nikada nismo videli ovde u studiju da si ljuta, da si plakala, da si bilo kakvu vrstu negativne emocije, osim podrške i to na najlepši mogući način odavde iz studija. Pa. Bez obzira što se dešavalo i čak, podržala si i tu vezu i na samom početku kada si prihvatila da se vidiš sa Jacksonom, bez obzira na sve one, pa sada iz ove perspektive smem da kažem strašne stvari koje su se dešavale, bar u početku njihove veze. A onda i kada je bio Minin rođendan, isto si bila super sa njim. Jesi li tek sad shvatila koliko je u stvari, koliko Mina može da bude srećna sa nekim drugim i da je neko poštuje? Jeste. Meni prvenstveno jako prija mi to što je vidim tako. Ona 7 dana koliko je Toma tamo, ona je nasmejana non stop, ne psuje, ne ubacuje se u reči, ona nije popila kap alkohola. Nije to nešto s čim treba se pohvali. Ona je mlada i ne treba da pije, ali s obzirom da tamo su svi na tim žurkama da li davali sebi nekog oduška kroz to, ona čak ni to nije uradila. Jako lepo on utiče na nju, dok evo šta se deš... Ali opet, meni je žao ako sam ja nekog u mom intervju, eto, i tog istog Nemanju ocrnila ili nešto, ja zaista nemam ništa protiv tog momka. I sad i dalje pokušavam da nađem ono najbolje u ljudima. Pa njemu pripisujem to, eto, muškarac je. Prosto ne znam šta da... Ali neka, bolje da su razvojeni i ona će bolje funkcionirati bez njega i on verovatno bez nje, to verovatno misle svi njegovi i... Idemo sada da pogledamo, hvala ti Ivana, iskreno kao i uvek. Da pogledamo, danas se desila još jedna napeta situacija, ozbiljna situacija,